Za mene i moju porodicu, ali i za milione ljudi širom nekadašnje zemlje, letovanja su uvek bila svetinja. Mi smo klasični letni ljudi, a more nas čini boljim. Top destinacije ovog leta su Dona Ana, Algarve u Portugalu i Las Islas, Galicija u Španiji. Taj rezort, to je nešto neopisivo. A gde? U Beleku. Pa mi baš sad idemo u Belek. Idemo na letovanje. Iskrsao mi je ozbiljan porodični problem. I u toaletu sam na aerodromu i žurim da se čekiram. Napiši mi na engleskom status. Putujemo u Tursku i srećni smo. Vreme je da ustajemo. Niko ko nas poznaje ne sme da nas vidi. Sve ovo je bilo neophodno da uradimo, zato što ćemo narednih 10 dana da provedemo ovde u stanu, dok drugi budu mislili da smo na letovanju. Ovo uopšte nije loše. Jestivo je. Jako ste duhovni.